Ja, majko. Ja ovo više ne mogu. Ozreni. Je. Čovječe, bre. Mi bre sad imamo neke pare, treba da ih ulažemo, jebote. I znaš u šta ćemo da ulažemo? U šta? U kriptovalute. Sve što zaradimo od sad ulažemo u kripto. Znači 40.000 u kripto. Aj prvo za početak da probamo 10. 5. 10. 5. 10. Ajde kucaj Kripto. kako kupiti kripto. Ovo gledaj sad montažnu sekvencu. Šta si skontao dok si istraživao? Ništa. Treba sad da otvorimo wallet. Otvorimo Binance, Dobro. uplatimo pare na Binance, onda kupimo valutu koja se zove BNB, Binance, prebacimo te pare na wallet, poslije toga na PancakeSwap i onda izaberemo kriptovalute koje ćemo kupimo i kupimo. I onda ih prebacimo na naš wallet. Ne razumeš? To je korak. Ajde. Nema ajde, nego idem sad do banke da uplatim pare. Ti još istražuj, ja se vraćam za pola sata. Ajde. Odvene! Eve! Uplaćeno. Evo ti tvoj dokaz. Uplaćeno 10,5. Dobro. Oba! Oba! Vrate, Ozrene! Kupili smo! Ne znamo tačno šta, ali smo kupili. Sad treba da odemo na CoinGecko. Tu treba da odlučimo koje ćemo kriptovalute da kupimo na PancakeSwap i da ih prebacimo na naš wallet. Jel razumeš? Ozrene! E, Onaj BNB što smo mi kupili, da? skočio. Mi ga imali, kupili bre za 301, sad on vredi 313. Što će reći da smo mi zaradili $3. Hoću da kupim ono što je Elon Musk kupio. Dogecoin. Ajde da uzmemo bar Baby Dog. Aj, baby, dog. Baby Dog. Jesi ti kupio sad 5 miliona Baby Dodgeova? Da. O majko. Idemo dalje, jel tako? Idemo dalje. Sad ja biram. Ajde. Kako da, ne znam sprem čega, moram se obrazujemo, ne znam sprem čega da se odlučim, ja mogu da lupim. Pa da. Na sreću. Stoj. Dobro, onda kupujem Zilik. Kupuj! Kupim ja i ovu tetru. Kupim ja i ovu BSC šiba. Kupim, a? Ma kupuj. Ona je jeftina. Ma kupuj. Zašto su pare nek da se troše, jel? Može mi. E, Mi smo sad ovo kupili. da. Šta sad? Čekaj, ozirno. E, Kako smo mi malo pre imali $100, a sad imamo 85. Čekaj da vidim. Žene, e. BNB 279, pa malo pre je bio 313. Ja više ne znam ni kako se ja zovem, ni šta je ovo, ništa ne znam. Ozrene, E, ne vreći. šta? Da li ti tvoji ljudi znaju kako se to radi? Pa pitaj ih. Pa pitaj. Pa pitaj ti si u kadru. Pa kako? Pa pitaj lepo. Jel zna neko ovo da radi?